Pozdrav svima! Rešila sam da ne kupujem više grašak nego da pravim sama. Jednu turu sam već pravila i probala. Ništa nije gore nego kupljeni grašak. Tako da kako se pravi ovakav grašak sad ću da vam pokažem. Ovdje sam oprala tegle i poklopci i sad ću da uradim sterilizaciju. Uzimam običan smrznuti grašak iz svetofora. Ovdje je 2 kilograma. Sad ću ga lepo operem u nekoliko voda i posle prisipim u tegle. Ovakva zbarušena zrnca treba izbaciti. Oprani i odceđeni grašak rasporedit ću po teglama. Punim ne do vrha nego do ove ivice. Napunjene teglice treba da zalijem rasolom. Za rasol meni je potrebno 1 litar vode, obične, ispod česme, 1 supina kašika soli, 1 kašika supina šećera i 3 supine kašike sirčita. Sve lepo razmešam i zalijem grašak. Ako rasola nije dovoljno, ponovit ću postupak. I sada lepo zatvorim teglice po klopcima. Na dno šerpe stavila sam krpu, tegle, zalila vodom i sad treba teglice da se
простири lišu. Od momenta ključenja 40 minuta. Vruće tegle ušuškam u nešto toplo. Kod mene je to peškir. I ostavit ću u takvom stanju do sutra. Sutra dan stavit ću teglice u tamno i prohladno mjesto.